Ajde, pitaj me, zanima šta bi ja pitao. Evo, pismo posle pisma. Kad stigne pismo posle pisma. Žiža, vi njemu verujete ovo što priča. Žiža. Pa, Žiža. Da. Bravo, Žile! Verujete. Ja sam... Sad je Žiža. Je mu stvarno verujete? Da on ima iskustva života. Pa i vi imate. Pa vi imate života. Ali ja nemam ovog. Ovamo se nosta. Treba da samo životno iskustva. Ima još. Nema pisma. Sjedite dole, sjedite dole. Sjedite dole. Nema pisma. Sjedite dole. Nema pisma. Sjedite dole, polako, sjedite dole. Nema pisma. Pisma nema. Polako, Miki, sjedo, Miki, sjedo. Miki, sjedo. Pisma nema, polako. Polako! Nema pisma. Polako! Polako! Ne pokazujte više tu bolesnu... Polako. Koliko ima pušača? Ima pismo. Gdje je pisma? Nema. Idi u pismu sad. Kaže Marko da ne. Nema pismo. Marko, idi po pismo. Ne zna ovo. Kako nema? Mora da ima pismo. Ne može tamo. Nisam da vas pešali po podelu. Pušači ima cigarete, ostavimo sad svišu. Polako, jel? Alo, alo, polako. Koliko ima pušača ovdje? Izbavim onda koliko ima naših. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 13, malo, ima, polako, znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tako, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, polako, polako, 14, znači, ovdje imamo 10 kutija cigara. Vas ima 14. Ko ima najmanje kutija? Evo, ja i Jackson ćemo podeliti jednu kutiju. Tako je, Divno i Marko nek podeli isto. Evo, malo Malboro, evo. Evo, malo Malboro, polako, pa da dvoje, da. Šta ti pušiš? Čekaj, to je. Ne mreš jednu sam, oni se ti djeli. Podelit ću sam sam. Sam, Saška, polako. Sam se polako, dvije, polako. Sam polako, sam, sam polako. Ale šta ćeš? Ajde, Malboro, Malboro. Polako, Miki, zvoni Malboro. Polako, koliko ima? Koliko još ima? Bani, ti. Koje ste cigare? Malboro, zvolite, Bani, Malboro. Zvolite se pustiti, znači. Osemeljalo. Zvolite ti. Koje još nešto cigare? Dobila je Tanja i Bane. Dalje, ti šta... Šta ti pušiš? I ovdje Viktorija. Polako. Viktorija, izvoli. Sanj, sanj, polako. Polako, izvoli. Vas dvoje i vas dvoje podijeli. Ja se slatkišao odričan slatkišao. Ja se odričan slatkišao. E, polako sada. Polako sada. Samo lagano, molim vas. Ovaj sok, gospodo, ostavite tu na šank, ima čaša, kome se pije, nek pije, nastavite popijete, brate. Izvolite, stavite tamo sok na šank, izvolite. Alo, alo, Marš, stavite šank, stavite tu na šank. Stavite na šank, mi pije hoće. Polako stavite, lagano, polako stavite, polako, polako. Zatvori, Miki, vrata greje. Ili onima koji ne puše slatkiše. Dobit će, polako, Jelena, evo sok tamo, polako. Evo je, evo je, izvoli, evo, evo. Hvala. Prijatno doviđenje sa školada. Evo, okej, okej. Okej, polako. Sve otvori lepo. Šta ste vi, Milka? Izvolite, Milka, za vas. Jer su mi... Daje dve kobe korpe, da ne želite. Naco, uzmi. Naco, uzmi. Neću, nisam želja. Neću, nisam želja. Maču, izvoli, maču. Maču, maču. Maču. Nemoj samo posle svi da skačete, da kradete Žiži, pošto sad prvo uzela čokoladu. E, polako. Otvori lepo, slavno. Anđele, odi vam, Anđele. Odi vam, ne jedem slatko. Odi vam. Evo tebi i Teodor čokolada. Ima glašnika, Milka. Polako, polako. Donji dom. Andrijana, odite vam. Daj dole vas. Mina, ti, Zorana, Sanja. Hvala. Mićo, meni daj ove bombone za grlo. Evo te ove grlo. E, nego muškarci moraju da sipaju vladu na ostalo. Ovdje prije, Matora, zapravo Saro. Filip, ti, Tanja, drži. Ja sam ostavila Milo, ja sam ostavila Milo. Gospodo, evo vam ovdje ovo. Kako oni cigar, nek se podeli sve. Jelena, otvori Milku, brate, svi da podelimo. Ovo ništa nije. Ovo svi je za nepušač. Drži, drži.
Slobo. Otvorit ćemo ljudi. Ja nisam znao. Djavo, neće. Nato ćeš sok. Kakvi su ljudi? Sok moš. Šta se sad vas basi? Evo si majac. To je zajedničko, brate. Ne da uzme Jelena Žiža i... Daj, ja ti. Da pojede. Žiža, otvori čokoladu što ti sakrila. Meni ti jede čokoladu. Meni ti jede čokoladu. Njoj ti jede. Njemu ti hoće čokoladu da probaš. Čo mi? Daj meni da čipsa ne znaš. Čips, taj, dole. Čomi, daj mi čipse od kolo, ne jedem to. Dobio si cigare i sve, brate, gledam i to nema, i sok dobro, pa jeboj. Neću dođu za zamenu, samo to. To, daj mi čips, čips mi daj. To, e, to, to. Daj mi. Sam sipao, ja sam. Daj maci, bre. Dao sam maci, maci. Daj mi za maco ne badale. A što mi ne deš sokić, malko? Daj sokić, Žiža. Naspi, Žiža, sok. Pola. Daj, naspi. Daj, naspi. Neka, sokić. Šta, ne neka, nego čokoladu bih hteo bolje. Nisam pio, ništa ti, ja nisam pretio napolju. Ti si meni rekao napolju, šta si rekao za napolje? Evo, nema više tog, evo. A šta si rekao za napolje? Ali nema. Ja sam rekao lepo, ja se napolju ne bijem pesnicama. Nema problema. Niti pištoljima, niti bilo čim drugim. Nema problema. Radi šta god hoćeš, meni više ne zanima. Imaš pravo da radiš šta god hoćeš, koji svako. Moje, da ću ja odgovoriti, ući u svazi ili neću. To je na meni, ali ja mogu i da ne uđe, ja mogu da iskuliram, je li tako? Možeš. Nadam se da je to mnogo bolje i za tebi za mene. Ako su došli zbog nas, se vratite ljudi. Šta kaže? Šta kaže? Bravo, svađa, bravo, Niko. Bravo. Brojim dane, nedelje, pare, honorare, uzmem pare u prđe, hodim za Kupinovo. Živim s tim parama narednih 5 godina, vole me. Ako zakačem Fabicu, ako ne, Bože moj, dosta mi honorar. Ko zna da ću sresti ove degenerike nikad više u životu? Verovatno nikad. Tako je! Tako! Reci, tako je! Zato što će posle svi da vas prozivaju... Pa šta je ovo što sam uzdala? Pa podelite sa njima, šta je? Zašto, šta da podelite? Pa zato što oni dele taj sok sa vama. Mogu ja da uzem taj sok i da ga pijem sam? Neću. Podelite čokoladu s ljudima. Ja ne jedem, ja neću jesti ni to, niti pijem sok. Ali imate ovamo ljude koji nisu dobili ništa. Pa što nećeš? Pa što ne piješ sok? Neću, hoću se derem. Šta je, kao ima 87 godina pa može piše po nama, šta? Neću, brate, zato što ćete svi posle da pričate u krug. Pravu sam, šta nemoj? A što ne mogu sok da potpisa? A kad Mina kaže da ima 17 debit, onda potpisa si ugovor. Pa što ne mogu sok? Koja razlika da on ima 87, 100 ili mi 50? I niko ovdje nije bolestan, i niko nije nenormalan. A što ti je žao za ovaj sok? Zato što je Bora pitao 15 puta, ali možete podeliti s njim čokoladu, a vi ste je sakrili. Zato? Jesi to ti napravio? Da mi prišao nisi. Pito je dečko. Da li možete, pravite se ludi. Okrene, da mi prišao više. Ajde, Luna. To si ti pošto. A što ti ne priča? Dečko je tražio čokoladu, napravili ste se ludi. Da li Luna se skiše? Krivo mi je što znamo da smo svi ovdje krmljali i spavali po 5 sati, su Milan, Sloba i ko još? I Bora čistili ovdje i namočili se. A dobili su šta? Šipa. Pa dobro, oni bi trebali da dobili. Rekao sam da si ti kriv. Mića nije kriv, ali ste mogli bar da podelite sa njima, jer su danas, dok smo mi spavali ovde, oni su radili. Zato je kuća ovako čista. Pa njih bi trebala zadruga da nagradi posebno. I nagradići. I nagradići. I nagradići. Ma bezbis. Ja sam dao. Pa vi treba da dobijete nagradu. Od zadruga. Za to, ko nema veze, sad zovi. Trto, pa da li sam uzela mnogo, Mića? Evo, ja ništa uzelo, ništa. Miša, radi se o tome da oni hoće da podijelite sa njima. Ja sam prezadovoljno. Pa šta ga delim, nisam uzela. Ali niko nije dobio po jednu, Miša, za jedno za sve. Razumete, nema za sve. Ja sam uzela da podijelim za Marac. Nema za sve, nema ni soka za sve, nema ni čokolade za sve. Daj Marac nekom ko nije dobio. Niko, nije svako od nas dobio po jednu. A tebi ovo velika. Ja sam bila, Mila, zašto? Pa ne, jedno Marac i tebi pola. Žao. I Mars, daj koni Marku, evo Minković. Daj, reći Marca, Marci, Ivan. Ja sam ovo da podijem. Pa daj njemu Marca, vi podelite Milku. Pa daj mi. Pa uzmi. Pa uzmi što. Jelena, zlugo ću ovako. Ne, ja sam za cigare, ne. Ne, ja sam principijalan. Ne, ja sam principijalan. Ja sam principijalan. Ja sam za cigare. Ne, ću zinata. Ne, hvala. Sam dobio knjuge, jebo sam.